Evo, pošto je tema takva kakva jeste, ja sam se obukao onako malo, što se kaže, na gospodski. Laku noć, tata. Psst. Nas dvojica ćemo pobeći od kuće. Jesam mali, ali moram da učinim velike stvari. Sad, da li me žene prate zato što sam interesantan, da li zato što sam ja njima, ne daj Bože, lep? I sad, znaš, kao odjednom pojavio se neki ćelavi degenerik koga ljudi znaju, koga ljudi prate, koga ljudi slušaju i sad njega to boli i meni je to jasno. Jako brzo sam preuzeo primat da ja ne verujem da neko u tom društvu je mogao da mi kaže ne za nešto što ja predložim. Pa eto tako nekako glava cele te ekipe da je bilo ono, znaš, ako ja kažem da je to tako, to je tako i nema potrebe raspravljati uopšte ili dovoditi u pitanje neku moju ideju. Это был вызов, To sam postigao tako što sam eto bio u tom trenutku možda najluđi. Kako se zove, ti okneš glavu, pitaš kao šta si pričao, kao naš, kao nisam te čuo, naš. Znači ti ćeš mene tako da disrespektuješ javno, alo? Trudio sam se da se pronađem u društvu tih dizelaša. Šta ti je rekao frajer? Jel ti rekao ne gledaj mi cupi, ti kretenu glupi? Ide šetaj frajer u svoju desnu cipelu, jel to rekao brate? Pa šta pričaš čovjek? Kako šta pričam bre? Dobro je da si se nje rešio, šta će ti ona? Hoćeš da ti rodi sina, kralja kokaina i da ti rodi decu, belu kao sneg. O mama, o mama. Ja sam tako prestao da idem u školu. Zato što sam bio degenerik, koji je mislio da ako izostaneš jedan dan iz škole, to je jedan izostanak. I meni u trenutku klikne, ja odlazim kući, ulazim u dvorište, odlazim u baštu, uzimam sekiru i krećem za njim. Idemo sa tobom ovako! Kako si to salvetio? Hoćem ja odavde, brate. Hoćem odavde. Sad si pričao, brate, kako se ponašaš, burest. Ja stižem ovu trojicu, sekiru držim iza svojih leđa, dolazim, ovaj kreće ka meni, kad je vidio sekiru, on je shvatio šta će se desiti i ja zamanem sekiru sa namerom da ga udarim. Sva sreća, sećam se, to je januar bio, sva sreća meni sekira, pošto sam bio pametan, bio pijan, isklizne iz ruke. Stvarno ljudi mentalno poremeće. Naravno, to hapšenje je za mene bilo katastrofa, ja sam imao 18 godina. Usrao sam se, ali usrao sam se. Znači, možda priča ko šta hoće, ja sam se usrao, nije mi bilo dobro kad su me izvukli iz auta. Da, dečko koji me je namestio, naravno, i taksista koji me je vozio i taj je imao udeo u svemu tome. Dečko koji me je namestio je nedelju dana pre toga bio uhapšen. Odam sad kao zombi kroz noć. Pa je bilo rečeno, slušaj, znamo ko ti je, da kažem, šef, znamo za koga radiš, znamo sve, ajde lepo da mi tebe pustimo kući, a daj ti nama njega. I on naravno kao svaka pizda, da ode kući, da slučajno ne omiriše zatvor, namesti mene. Ali mu se... Sve u redu, sve super, ja u istrazi, čekam da izađem. Stiže proširenje istrage, pojavio se svedok protiv mene. Pojavio se svedok, ženska osoba, koja je bukvalno ispričala od reči do reči šta je istina. Ali zamislite ovako, sedim, gledam, na prozoru su rešetke i neke žice i vidim vrapca, koga viđam dan danas, svaki dan, bilo koju pticu. Vidim vrapca koji može da odleti u bilo kom trenutku, a ja ne mogu. Robiju,
da sam ja jeo meso, da sam ja jeo lubenicu dok drugi su mogli samo da sanjaju lubenicu, da sam imao grožđe, da sam imao razno razne stvari koje drugi nisu imali, ali su sve to jeli i ovi sa mnom u sobi. Koji je bio osuđen za, to jest teretili su ga za pokušaj silovanja, meni je i njega bilo žao. Meni je i njega bilo žao, ja sam čak i njemu davao da, da ima da jede. A šta je problem? A kako ti zove majka? Moja se zove Bosa. Marko Cvetković, Boško, da li si pucao nekad nekoga? Ne bih da odgovaram na takva pitanja. Pa šta pričaš, čoveče? Šta pričam, brate? Tebi sada treba neka nova riba. Treba ti neka riba koja ima oči boje duge. Tebi trebaju. Srce puno tuge da odagnaju. Ove noći duge dugo gledaju. Oči pone tuge tebe gledaju. Mislio sam da sam ja taj koji će da određuje ko će šta da radi i ko će kako da radi. Međutim, Jesam mali, ali moram da učinim velike stvari. Obično sam do sada video i izlaz, video i tu neku belu tačku na kraju tunela. Jesi uhapšen? Jesi pao za nedelo? Odleži ga, bre, brate. Odleži svoje nedelo. Aktivirajte se malo. Nemojte da ste tako neaktivni. Ajmo malo da se ubrzate. Ajmo. Recimo, kum film, sve delove, morao je nekom, barem ja, pošto ajde, možda sam bio malo i gluplji, morao sam da pogledam malo više puta da bih ja shvatio šta je u stvari kodeks. Šta sme čovek da uradi, šta ne sme da uradi. Ti! Jer meni u glavi kada sam ulazio u zatvor bila samo jedna stvar, da ja ne smem da dozvolim nikome da je maltretira. Makar dobio batine, ja moram da pokažem da nisam neko, jer bio sam svestan da ako budem od početka to dozvolio, ja ću do kraja robije biti nečija domaćica tu. Račuvaj se! I bolje pazi se! Jedna čas gradu više stanice! Začuvaj se! I bolje pazi se! Jedna čas gradu ide šef stanice! Čuvaj se! I bolje pazi se! Tu neku belu tačku na kraju tunela ovde ne vidim. Vidim samo ljude koji se pojavljuju, laprdaju, pričaju nebuloze, pričaju gluposti, a ne nude nikakvo rešenje.